Jeli Guzo, ti bi da ideš negde, a? Ti bi da ideš negde. Jeli? A? Šta radiš tu, jeli? A? Vidimo se, čao. Ćao, Miloše. O, imaš pandu, vidi, vidi. Pa odak ti to? I šta sad? I šta sad? You just killed Panda. You kill panda. Nemamo ti da izlaziš odatle. Gde si pošao? Gde si ti pošao? Bi išao negde, a? Išao bi ti negde, jeli? Šta je, bre? Ma kome ti... A? Ma šta? Njanja? Njanja, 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 njanja. Njanja, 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 njanja. Ja lepo stojim na...